hvala prvo što ste uopšte istrajali na ovaj zamisli da i ove godine objavite zbornik, iako je bilo jasno da sajma knjiga, salona knjiga u onom pravom izdanju, one stare, dobre, kako sam rekao malo pre, nenormalnosti je bilo. U ovoj novoj normalnosti pojavio se jedan izraz koji se zove otkazana kultura. Međutim, vidi se da ovdje u Pirotu kultura nije zakazala, nego da se ponovo pokazala i ja sam, kad sam pisao ovaj predgovor za ovaj glasnik, setio sam se prošle godine sam nešto mudrovao o pirotskoj kobasici, pa sam sad dobio me poklon malo pirotske kobasice peglane, a sad sam, pošto sam se prijavio za vakcinu, da sam izmislio pirotsku vakcinu. A zaista čini mi se ovo neka vrsta pokazatelja kako u manjim sredinama, pri čemu Pirot nimalo nije mali, ali manji od one glavne beogradske, da i tekako može da se radi kad su tu ljudi koji znaju kako se dobro radi posao u kulturi i imaju volju da iako živimo malo drugačije, da živimo u velikom strahu, da se ipak uradi nešto što može da se uradi. Ako su ljudi mogli da napišu priče za ovih godinu dana, zašto i Dejan i ja kao jedan tako kompaktni žiri ne bi mogao to da pregleda sa zadovoljstvom. I eto, vrlo brzo nakon što smo doneli te odluke da knjiga bude i pred vama, da bude štampana. Tako da je to jedna vrsta prelepog izuzetka u ovim danima kada i dalje ništa ne funkcioniše kao ranije. Kad će se kultura, to je kulturni život, vratiti u one prethodne vode, niko ne zna. Ali ostaće, ja mislim, zabeleženo ne samo ko je dobio nagrade ove godine, čestitam dobitnicima, njihove priče su zaista bile najbolje i mislim da je ovaj žiri radio i u širem sastavu, da bi opet bila jednoglasna odluka, da ja i ja nismo se ništa domuđavali, čitali smo priče koji su pod šifrom i bila je stvarno odluka jednoglasna, vrlo lako smo našli one koji su najbolje.